hvala vam na dobrodošlici. Pa što se tiče Veleža, drago mi je da sam postao član ovako velikog kluba, jedan od najvećih klubova u Bosni i Hercegovini. Moja očekivanja su da sa ovu sezonu ćemo se boriti za Evropu i naravno prvo mjesto. Što se tiče ekipe, čuo sam da su došla jako dobra povećanja i ja mislim da će se uklopiti u ekipu jako brzo. Drago mi je što sam dio ove ekipe i zato što se bore za vrh i to mi je najviše privuklo u ovoj ekipi.